kako ću to do svetska. Pa neću svetska, imamo ovdje odušku pa ću da je izvadim. Samo ko... O, kakav majstor, kakvoga majstora imate. Veđu, sve je jasno. Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Sad smo te sve shvatili kako to ide. Onda se malo zalijepi drofiksom, malo se zafarba. I tako ste vi to rešili. Pratite gusle.info i ne menjajte kanal.